Na večerašnjoj tribini govorit će Marko Đurić, Milovan Drecun i Nebojša Stefanović. Sada će vam se obratiti gospodin Milovan Drecun, vojno-politički komentator, član Srpske napredne stranke. Poštovani prijatelji, kad se približavaju izbori, svi obećavaju lep život. Posle izbora nema tog lepog života, ništa, sem nekih privilegovanih. Ja 25 godina se bavim jednim poslom koji je jako rizičan, stalno nosi nešto što je loše, rat u jedno i drugo. 25 godina govorim o tome da je otadžbina iznad naših života, iznad naših porodica. To je prvo. Otadžbina. Svi smo mi otadžbina. Pre nekoliko godina na promociji knjige o ratu na Kosmetu pokojni graničar sa Košara Dragan Grubić Grom iz Vrbasa u Nišu kaže: mi ne nosimo kao vi prodane duše otadžbinu na đonovima od cipela. Mi se za otadžbinu borimo, rađamo, volimo, učimo, udemo i ženimo kad treba ginemo. Oni koji otadžbinu nose u srcu, oni su ti koji otadžbinu mogu da izvuku iz ovog najtežeg perioda u srpskoj istoriji. Jer će uvek, bar za jotu, više razmišljati o državnom, o nacionalnom interesu. Makoliko ovi pričali, isti su i oni. Isti su, misle na Srpsku naprednu stranku, ili gori su. Pre ove tribine sam razgovarao sa ćerkom moje školske drugarice. Devojka završila fakultet sa 10, master, paralelno jezike, engleski i nemački, sve završila kurseve, ali posla nema. I kad sam pitao njenu majku, moju školsku drugaricu, pa čekaj, ako se ne verujem, ti si glasala za DS na prošlim izborima. Zašto? Zbog deca, zbog njihove budućnosti. Gde je sad ta budućnost? Pa nema je. 200.000 mladih, po podacima Zavoda za statistiku, dakle, državnog zavoda, kaže da je bez posla od 15 do 30 godina. Od toga 22.000 ljudi sa fakultetskim diplomama, 158 magistara, 3 doktora nauka. Da li se sećate one priče Borisa Tadića i ostalih? Mnogo nam mladi odlaze u inostranstvo. Mi ćemo da zaustavimo to. Pa kako se, gospodo, zaustavili? Tako što ste 22.000 ljudi sa fakultetskim diplomama oterali na biro. Ko nosi progres jednom društvu? Fakultetski obrazovani ljudi. Gde je onda progres Srbije? Otišao je tamo da je danas duplo veći uvoz od izvoza. Koja zemlja može da opstane? To mi je priča. Zarađujete 200 evra ako imate sreće mesečno, a trošite 400 evra za osnovne životne potrebe. Kako možete da živite? Samo pozajmicama, kreditima, onda ulazite u to takozvano dužničko ropstvo. I gde je tu perspektiva? Čemu se nadate? Ničemu. 3.000 evra svaki državljanin Srbije duguje kad se rodi. Svako od nas. Sad zamislite, radite za 200-250 evra, godišnje primite recimo 3.000 evra. Koje su mogućnosti da izdvojite od tih 3.000 evra, bar 100 evra ili 10 evra da biste vraćali dug od 27 milijardi evra? Ko je uzeo te kredite? Država. Pa gde su otišle pare? Jeste vi dobili od toga nešto? Gde su radna mesta? Od 2008. do 2011. godine 560.000 radnih mesta ukinuto. A obećao je Boris Tadić 200.000 novih radnih mesta. 760.000 ljudi nezaposleno. Mnogo ih je više. I ja sam taj primjer. 11 godina bez posla, zbog političkog progona, ali se nisam prijavljivao na biro. A koliko je takvih? 800.000 ljudi, po zvaničnim podacima, ispod granice siromaštva. Šta to znači? Nemaju redovno da jedu. U zemlji Srbiji, gde imate Vojvodinu, Mačvu, ima gladnih ljudi. Nemaju odeću koliko im je potrebno. Nemaju dovoljno da se ogriju zimi. Jer to je evropska Srbija. Totalno propadanje zemlje. Šta je uništeno u startu? Šta nam je napadnuto odmah posle 5. oktobra? Porodica. Kad uništite porodicu, kako ćete da vaspitavate svoju decu? Kad im kažete, učite i radom se probijete, od rada živite, oni kažu, očekajte, pogledajte kako je ovaj prošao.
Pogledajte kako je prošao Mišković. Mišković je sin. Šampanjicu 2-3 hiljade evra u klubovima. Polivaju se. Jedna flaša je 2-3 hiljade evra. Moja majka, recimo, prima penziju 15.000 dinara. A on 2.000 evra baci na jednu flašu i poliva društvo. Tu su otišli ti krediti koje su uzeli. Tu je otišlo 70 milijardi evra. Koliko je ušlo u ovu državu posle 5. oktobra, po osnovu donacija ili po osnovu prodaje imovine, onoga u čemu ste svi učestvovali u stvaranju toga. Nisu te fabrike pale s neba. Ljudi su uložili svoj život po 30-40 godina, zdravlje ostavili tamo, radili od jutra do večera i onda privatizacija, Kole kupuje šećerane za 3 evra i postaje mnogo bogat čovek. Dolara, ne. Da, izvinjam se. Zdraste, da. Ja bih znao da budem tako bogat. I onda imate Novi Beograd, gde se odjednom okreće svest ljudi i glasaju za opciju koja se nudi kao nekakva blistava perspektiva za evropsku Srbiju. Razumete? Evropska Srbija je dobar magnet. Da li je Evropska Srbija ako vaša deca moraju da nose partijsku knjižicu? U Despotovcu imamo slučaj pre neki dan na tribini. Mlada devojka, ekolog po struci, javila sam konkurs u opštini. Glas drže ovi iz Demokratske stranke. I taj direktor koji odlučuje o tome kaže, donesi mi potvrdu da nisi član Srpske napredne stranke. Ako si član Demokratske stranke, odmah možeš. Je to budućnost? Je to Evropska Srbija za tu vašu decu? Je to ta intelektualna elita koja je prisutna na ovom Beogradu? Je to vojni penzioneri, porodice, ljudi sa iskustvom? O kakvoj Evropskoj Srbiji pričate? U Evropskoj Srbiji gde je 22.000 ljudi sa fakultetskim diplomima na birovu, a gde se zapošljavaju ljudi po partijskoj pripadnosti, bez ikakvog obrazovanja. Pa direktor firme koja ima recimo 200 ljudi, može da bude čovjek koji je mesar po struci. Gde je Evropska Srbija? Zašto i dalje mnogi ljudi na Novom Beogradu podržavaju Demokratsku stranku? Kada vide da ovo ne valja ništa što oni rade. Da li zbog toga što brinu da njihova deca i unuci, koji se domogli nekih pozicija, radnih mesta, preko pripadnosti tim partijama, neće ostati bez tih radnih mesta? Ne treba da brinu. Srpska napredna stranka će demontirati režim posle dolaska na vlasti. Ali ne tako što će naneti novu nepravdu. Potpustiti sve one koje je primila Demokratska stranka. Jednom će da se stavi tačka na taj zatvoreni krug. Pa će da se kaže, ako imaš diplomu, ako znaš da radiš svoj posao, bez obzira ko te primi u kojoj si partiji, ostaćeš da radiš tu. I to će biti veliki preokret. To će biti Evropska Srbija. Da ne mora svake 4 godine da zavisiš od toga koja će partija doći na vlast. I taj preokret u glavama Novobeograđana mora da se napravi. Jer ovo ne vodi u Evropsku Srbiju. Ako se nastavi još 4 godine vlast režima Borisa Tadića, mi ćemo otići u albansku Srbiju. Jer i Alban ima veći prosečni dohodak od nas, aprila mesec ove godine, po zvaničnim podacima. Samo je Bugarska sa $2 ispod našeg proseka plati. Jer to je Evropska Srbija. Zadatak svih nas, koji vidimo da ovo ne ide u dobrom pravcu, da se dno otvorilo i ušli smo dole ispod dna, je ne samo da mi budemo svesni nosioca promene, Srpske napredne stranke. Nema više priča. Onaj ko može da smeni režim je Srpska napredna stranka. Svaki procenat više za Srpsku naprednu stranku znači otvaranje perspektive Srbije. Svaki procenat manje za Srpsku naprednu stranku znači nazadovanje Srbije i jačanje diktature Borisa Tadića. Vaš zadatak je, ako ste svesni da su potrebne promene, znate ko može da iznese promene, bez obzira na sve priče, da ne valjamo ništa, da su nas formirali žuti Amerikanci, Britanci i ostali. Ja 25 godina nikome nisam sporio, ali ne dozvoljam nikome da mi spori rodoljublje. I nije me niko instalirao u Srpskoj naprednoj stranci. Ni Amerikanac, ni Britanac, ni Boris Tadić po najmanju.
hoću da se borim za Srbiju, za zemlju u kojoj živim, da se borim za svoju decu. I ako vi hoćete da se borite, onda krenite i ubeđujte vi ljude da promene može da donese samo Srpska napredna stranka i niko drugi više. I čim budu naredne godine izbori, da otvorimo perspektivu i da ne budemo svi ovako zabrinuti, svi namrgođeni nešto, da vratimo osmeh. Kinezi imaju jednu fenomenalnu stvar u životu. Kad god sretnu čoveka, koliko god bio nepoznat, oni se osmehu. Da vratimo osmeh na lice Srbije. To je perspektiva Srbije, to je budućnost za našu decu, to je ta evropska Srbija, to je Srbija koja ima potencijal i u kojoj treba da živimo bolje. Svrha svega ovoga što radimo je da živimo bolje, ali svi. Ne samo probrani, ne samo ono što Mira Banjac reče u Areni 2008. godine na njihovoj završnoj promociji, vi ovde, misleći na one građane koji su bili prisutni u Areni, na Konvenciji demokratske stranke, vi ovde ste građani prvog reda. Ti građani prvog reda dobijaju posao, snimaju reklame, učestvuju u filmovima, oni rade, oni žive. A svi mi ostali koji smo građani drugog inog reda, mi živimo veoma loše. Srpska napredna stranka neće deliti građane na prvog, drugog inog reda. Bićemo svi građani koji će živjeti od svog rada. Da se vratimo rad. I ovo što je ovde veoma lepo napisano. Iako sam mali, ja sam ljudsko biće. I mi ćemo biti ljudska bića. Onog trenutka kada Srpska napredna stranka preuzme upravljanje onoga što je ostalo, nazovi države Srbije, i kada otvorimo perspektivu u Srbiji. Ali bez vas to ne možemo. Ponavljam, svaki procenat, pola procenta glasa je bitno. Zato krenite sa komšijama, sa rođacima, sa rodbinom, sa prijateljima. Ubeđujte i pobeđujte u priču o tome ko treba da preuzme upravljanje državom. Hvala. Hvala gospodinu Drecunu.